Nastavljamo dalje sa emisijom za Beograd ispred Udruženja Autizam pravo na život. Došla nam je Snežana Maksimović. Dobar dan, Snežana, i dobrodošla u emisiju za Beograd. Kako ste? Dobro, hvala. Dobro, jel da? Evo, možemo li na samom početku ili na samom kraju ove 2015. godine da gledaoce malo uvedemo u priču za sve one koji nisu upućeni, šta je to zapravo autizam? Često ljudi greše pa misle da je bolest. Autizam nije bolest, već stanje, ako se ne varam. Autizam je stanje. Zapravo to je razvojni poremećaj, neurobiološki zasnovan. Smatra se da je autizam stanje, a ne bolest. Autistima je naš svet isto tako neprirodan kao što su oni na neki način neprirodni nama i neobični. Da, koji su uzroci? Koji su uzroci pojave autizma? Da li je to nasledno ili prosto može da se dogodi svakom? Uzroci nisu tačno utvrđeni. Istina je da može da se dogodi svakome. Ono što je prisutno u zadnje vreme da je sve veći broj dece sa autizmom. Dosta je priče oko vakcine, to i sami znate. Ni to ne može sa tačnošću da se utvrdi. Znači, više je uzroka, više je varijeteta autizma. Svako dete je različito, svako je posebno na svoj način. Da, koliko dece ima u Srbiji? Da li se zna neki tačan podatak koji žive sa autizmom? Nažalost, ne postoji tačan podatak, ne postoji nacionalni registar. To je nešto na čemu treba da se radi upravo iz razloga što je sve veći broj dece i to postaje onako ozbiljan društveni problem. I prvi korak je taj nacionalni registar. Da, evo, ja sam već razgovarala na ovu temu sa ljudima iz vaše branše i ono što smo negde napominjali jeste ponašanje okoline prema i deci, a i prema odraslima koji su u stanju autizma. Koji savjet možemo da damo svim onima koji žive sa nekim koji ima autizama i onima koji se susreću na ulici, u gradskom prevozu ili gde god sa ljudima koji imaju autizam? Pa mi, roditelji autistične dece, zapravo imamo jedan neobičan problem. To su obično jako lepa deca i na prvi pogled ne izgleda da njima bilo šta fali. Oni, nažalost, imaju neuobičajeno ili socijalno neprihvatljivo ponašanje. Šta to znači? Kako se oni ponašaju? Oni reaguju na, recimo, neki čudan zvuk. Oni mogu da upadnu u autodestruktivno ponašanje ako čuju zvuk sirene automobila. I onda obično okolina misli da je dete nevaspitano. I pošto smo mi takva sredina kakva jesmo, onda obično napadnu roditelja, zašto niste vaspitali vaše dete. Dete se još više uznemiri i to je tako jedno kolo koje se vrti. Da, znači možemo da kažemo da je negde tolerancija pre svega jako važna kada su u pitanju ljudi koji žive sa ovim. Pa nazvaćemo ga problem. Pa da, to jeste veliki problem i to je jedan od razloga zašto se mi kao roditelji i pojavljamo u medijima, da makar kroz medije ukažemo drugima da je to problem, da ta deca nisu nevaspitana, da oni jednostavno drugačije reaguju. Nekad na svetlosne, nekad na zvučne efekte. Mi sa sigurnošću ne možemo da tvrdimo, ali pratimo ih svaki dan, pa obično znamo šta se dešava nekad na pse lutalice i tako. Da, možemo li da poredimo, recimo, Srbiju i ostale zemlje Evrope i sveta? Kako se oni ophode prema ljudima koji žive sa autizmom, a kako se ophodimo mi? Ima li neke razlike ili prosto ne zaostajemo za Evropom i svetom? Naravno da zaostajemo. Da, jel? Dobro. Da, ne zaostajemo kada su u pitanju zemlje u okruženju. Uglavnom smo tu negde na istom nivou kada je u pitanju Zapadna Evropa prilično zaostajemo i u tom smislu tolerancije, naročito kada je u pitanju podrška sistema. Da, šta je negde najveći problem? Da li je to ekonomska situacija u zemlji? Pa su svi nervozni, neraspoloženi i negde nemaju razumevanja ni za svoje bližnje, a kamoli za nekog drugog? Pa jeste, autistična deca ili autistični odrasli su marginalna grupa. Kada je teška ekonomska situacija, onda je tim marginalnim grupama naravno još teže. Dobro. Možemo li da pričamo o tome da li deca sa autizmom redovno pohađaju vrtiće, idu u škole, da li se normalno školuju ili prosto zahtevaju neke drugačije vrste nastave? Zahtevaju drugačije vrste nastave, po mom mišljenju, mada je inkluzija kod nas zaživela. Još uvek nemamo tačne podatke kakve rezultate je dala, pošto inkluzija jeste ušla u sistem i naša deca mogu da idu u redovne škole, ali nažalost u redovnim školama ne postoji logistika kakva njima treba. Veliki broj dece je nažalost u kući. Ali pošto nema tog nacionalnog registra, to se krije.
krije se, je li tako, u današnje vreme, a to je možda negdje i najveća greška. Pa to je, naravno, najveća greška, jer ako sistem ne prati i ne podržava ovu decu, onda dobijete jednog odrasla koji je, naravno, ukoliko ne pohađa odgovarajuću ustanovu, ukoliko nema određeni tretman već kao malo dete, onda dobijete odraslu osobu koja je potpuno nefunkcionalna. Da, šta je to što je, recimo, najpotrebnije nekom ko treba da pohađa školu, a ima autizam? Osim nekih, pretpostavljam, posebnih stručnih ljudi koji rade sa njima. Pa najbitnije su zapravo stručni ljudi. Da, tako je. Najbitnije su te edukacije. Kod nas je to otprilike situacija da defektolozi koji su zaista zaljubljenici u svoj posao se trude, sami nalaze literaturu sa zapada, sami sebe obučavaju da primene te neke nove metode i ne postoji ta baš sistemska podrška. Sve to zavisi od škole do škole, od direktora škole, od stručnog tog osoblja. Postoji naravno i niz tih edukativnih pribora školskih i svega šta njima treba, ali to je manje bitno, više je bitna ta stručnost kadra školskog. Da, možemo li da pričamo o autizmu na temu žene i muškarci? Da li više ima žena koje žive sa autizmom ili muškaraca? Ne, više ima muškaraca. Više ima muškaraca? Da, na nekih 7-8 dečaka se rodi jedna devojčica. Dobro, znali se možda uzrok ili... Ne. Ne, ne možemo da govorimo na tu temu. Kakav je njihov svakodnevni život? Evo to, vi imate iskustva i da li možemo da kažemo da oni mogu da žive kao svi ljudi koji nemaju nikakav problem ili prosto se njihove dnevne aktivnosti razlikuju u nečemu? Pa razlikuju se veoma. Oni imaju te svoje stereotipije i imaju taj dnevni ritam koji je njima veoma bitan. Ne možete da im je menjate. Nama je problem ako idemo na odmor. Da li će da prihvati da baš u toj hotelskoj sobi ili nekoj drugoj spava, to je onako vrlo diskutabilo. Znači, svoj krevet, svoj televizor, svoja torba, sve. Imaju vrlo ustaljene redaktivnosti, ali dobro, kad se to uspostavi, onda oni počinju da funkcionišu. Potrebno je mnogo strpljenja, mnogo ljubavi i ono što je najbitnije je da prihvatite svoje dete. Da, i privrženost roditelja je i tekako važna za svu decu, a pogotovo za decu koji imaju bilo kakav problem. Međutim, dešava se to da često samohrane majke vode računa isključivo toj deci. Njima je, pretpostavljamo, onako dosta teže. I koji je vaš savjet, recimo, svim samohranim majkama koje se bore za svoju decu i trude se da im učine život zdravim i normalnim? Pa dobro, ja. Vi niste znali, ali i ja. I vi ste, ja da. Pa, mislim, volite svoje dete kao da li ste u porodici, da li ste zajedno. Nebitno, vi ste želi da rodite to dete i posvetite mu svu moguću ljubav i pažnju. Dobro, ali svakako vam je, naravno, pretpostavljam, teže nego da onako imate i podršku sa druge strane, ali dobro. Pa ja imam podršku, bez obzira što sam sama. Dobro. Nećemo da baš zalazimo u te neke privatne detalje, ali možemo li da kažemo koji su negde najveći strahovi i problemi roditelja u samom odrastanju dece sa autizmom? Koji su njihovi najveći strahovi, koji su opravdani, a koji su neopravdani na neki način? Pa svi su opravdani, verujte. Zato što mi ne znamo, oni kad odrastaju, svi želimo da oni ozdrave, mada njima u njihovom svetu lepo. Mi to prosto osjećamo. Moje dete koje je zdravo kaže, njemu je super, on nema domaće, on nema. Svi smo prilagođeni njemu, da. Ali mi ne znamo tokom godine da li će biti funkcionalniji ili da li će zbog nečeg, zbog ulaska u pubertet, da uđu u regres, pa će to da bude mnogo gore. Onda strahovi su da se nama nešto ne desi, šta će onda biti sa njima. Svaka nova naredna godina je onako neizvesna. Pošto mi, nažalost, u zemlji Srbije imamo te smeštajne kapacitete gde su odrasli koji su u vrlo lošem stanju, mi prosto negde kao roditelji ne smemo ni da odemo da posetimo. To mi samo iz medija saznajemo da su uslovi jako loši i onda svi strahujemo šta će sa njima biti kad odrastu. Da, kada na neki način morate i fizički da se razdvojite od njih. Možemo li nešto da kažemo i o samoj organizaciji? Pretpostavljam da onako se borite i vi kao što se bore svi. Šta je ono što u, recimo, 2016. godini biste voleli da vam se ostvari kao organizacija? Imate li možda neku želju ili neki cilj?
Pa mi smo se upravo osnovali ovo udruženje sa ciljem da onako se negde grupišemo i da budemo svi zajedni u tom zajedničkom problemu, da novim mladim roditeljima damo neke korisne savete, da izbegnu te početne sve greške koje smo mi pravili, jer svi prođemo isto od lekara, nadrilja lekara i svega ostalog, tako da ih makar informišemo. I negde naša želja našeg udruženja da pokušamo na neki način da za svoju decu napravimo neko mesto gde mogu da borave za početak, da to bude možda nekakva igraonica uz neke svoje privatne kapacitete. Zato što nam se dešava, imali ste u novinama primer majke iz Niša koja je otišla na pozorišnu predstavu pa nije mogla da ostane. Nama se to svakodnevno dešava kada odemo u običnu igraonicu, da nas prosto ljudi tamo zamole da napustimo jer je naše dete neobično i onda roditelji sa zdravom decom prosto ne žele da, mislim, oni ništa ne rade, oni su samo neobični, oni drugačije nekim zvukovima ili nešto, reaguju na nešto kad se obraduju, nisu agresivni ništa, ali su drugačiji. Da, prosto nismo navikli negde da... Tako je. I nama bi za početak jedne igraonice gde bi oni mogli da idu onako život značilo. Ja vam želim da u 2016. godini dobijete tu igraonicu i da sva deca onako sa osmehom na licu i vi roditelji da zaista uživate i verujem da će vam se to i ostvariti jer pre svega postoje onako i ljudi koji nas gledaju i verujem da se šalje apel ne samo putem elektronskih već i putem štampanih medija i da se o autizmu sve više govori u Srbiji. Tako da eto, nadam se da ćete u 2016. godini ostvariti i tu želju. Hvala. Hvala Snežana na ovom gostovanju.